bilo mi je 17. Tih godina okolni svemir nije bio dovoljno istražen, pa i u okeanima postoje dubine do kojih ni danas nisu zaronile. Ko zna gde se skrivala? Stajalište kraj hotela Dlona, predgrađe nad kulom mesec mlad. Oprostite, pitala me ona, da li šestica prolazi kroz grad, kroz grad. Vazduh koji je udisala nije bio sa ove planete. Svakako je donet u nekoj bočici parfema sa ko zna koje zvezde iz nedogleda. Valjda ga je zorom nanosila na preboj vrata zarad preživljavanja. Ćutao sam. Bilo je pristojno oćutati. Šta da kažem, ja putnik sreće lude. Prvi put u sivom gradu malom. Pitala je neke druge ljude i otišla crvenim lokalom kroz grad. Kažu da se plitko prvi susret shvati, kad bih je još jednom ugledao sad. Upita me neko koliko je sati, da reko šestica prolazi kroz grad, kroz grad. Htela je da ostavi najnežniji trag svog proputovanja. Ko bi se tada setio da pogled podigne prema nebu? Možda je samo otišla iza ugla do svoje zvezde iz beskraja, da onim vazduhom dopuni bočicu parfema i vratit će se. Kažu da se plitko prvi susret shvati, kad bih je još jednom ugledao sad. Upita me neko koliko je sati, da reko šestica prolazi kroz grad.